Prodavci kažu da je najveći problem nedostatak polovnih automobila u Evropi, jer skoro sve fabrike stoje zbog nedostatka čipova i novi automobili se čekaju po 6 do 8 meseci. Pored toga, poskupljenja polovnih automobila u Evropi automatski su uticala i na tržište u Srbiji. Cene su porasle malo i u nabavci. Cene u, kako da kažem, su porasle i u Nemačku, Švajcarsku za 30%, tako da je sad malo, kupci su naučili na neke manje cene, tako da malo sad ide teže ide prodaja, ali sigurno neće da bude, kako da kažem, kao što je bilo ranije. A kažete mi, šta najčešće traže, do koje cene se ograničavaju kupci, koji su automobili koji... Ovo traže manja, kako da kažem, odnosno jeftinija kola malo traže, tako da kako da kažem, i ti kupaca je najviše. Velika promjena, znači, u ceni, i nabavna cena je isto porasla tamo gde se nabavljaju automobili, a i skuplja je i carina, sve je poskupila, tako da i automatski i prevoz, da, automatski je i cena veća i onda se slabo i prodaje. Šta prosečan kupac, evo ovde u Nišu na pijaci, traži i koliko je novca spreman da izdvoji i može li se za to kupiti pristojan automobil? Pa negde oko 2000 evra otprilike, i to su sve za početničke automobili koje su sa malom kubikažom ili sa malom kilovatom. Znači, ti se najviše prodaju sad trenutno, inače ova skupa vozila već su problem ovo. Kupci kažu da je evidentan porast cena polovnih automobila od početka godine, što je i dodatno opterećenje za porodične budžete. Onako da vam kažem, nešto izdaje da su malo poskupeli ovo. U odnosu na naš standard na kupovnu moć? Pa, mi to i vozimo sad, ne možemo da vozimo novo vozilo od 10 godina pa ne gore. Nemam pojma, ne interesuje me vozilo uopšte. Ja vozim bicikl. Mislim da sve je poskupilo, jako puno. Pa, mislim, ono što je koštalo pre godinu dana bilo možda bar jedno 20% jeftini. Sad je sve skupo. Šta misli da je najviše uticalo na to? Neki kažu čipovi u Kini, ne znam. Prema statistici sajta polovna vozila, najviše su poskupila mlađa vozila od 3 do 5 godina. Najviše se i kupuje automobili od 3 do 5 godina starosti, a najveći promet u jedinicama imaju vozila do 2000 evra.